Uuu, braćo moje, pa jeste vi meni, jeste mi dobro, dobrodošli svi u novi video, odmah na samom početku ti, ali ti, brate moj, ostavi taj likeenzi na ovom klipenziju, idemo 16 likeenzi, a zašto 16? E pa zato što sam 16 puta preživio u ovoj igrici. Koja je šune, brate, igrica u pitanju? E pa ljudi moji, u pitanju je Elevator Escape, ali 2. Šta je to 2? E, pa prvo je epizoda 2, ali ovo je neka dvica, znači totalno je drugačiji nego što sam onda neki dan snimal kad smo bili Impe i ja. Ovdje ćemo da bježimo od Cartoon Cat-a, bježat ćemo od ovog Hugi Vugija, Cartoon nije Cartoon, što ne Cartoon, majmune je jedan ludi, a ljudi moji izvinite, onda ćemo da bježimo od Herobrine-a, znači to je sve možda ni tam ni vam, razumiješ, vidjet ćemo od čega ćemo da bježimo, bukvalno imamo tu mnogo mnogo nekih zeznutih ljudi koji želi da nas ubiju, mogu slobodno tako da kažem. Ušao sam u lift i vrijeme je od da krenemo u prvu igru. Inače da, mogu da sakupljam coinse kroz partiju i onda sa tim coinsima mogu da kupujem svoje petove, što je prebrutalna stvar, ljudi moji. Ako želite da igramo zajedno ovo, dođite svi na live u 6 sati, imate link dole prvi u deskripciji, tako da možda i zaigramo. Zaprate me na trovu, ljudi, nemojte me zrzat, svaki dan smo im padin krskadin i ja live tamo, tako da navratite pa da nešto i zaigramo i poigramo. Šta je ovo, od koga sad bježimo? Vid neki vjetrenjači, halo, šta se dešava ovdje, Rocky, pa znali ko je ubica? Au, ljudi, ovi imaju boostove, učim se da sam nešto čuo, ljudi moji, nije dobro, ne valja, jel vidite vi gdje koga? Izgleda da nema ovdje još ubice, ljudi, ne, joj, prepade me, ovaj mi sve uze i kojnice, budala, pa on će sve da kupi, ljudi moji, on će sve moći da kupi, a neće moći ništa. Halo, neki zvukovi se čuju, braću. Neki zvukovi se čuju, ne znam da li ste vi da čujete ovi zvukovi, je li ovo ubica, nije ubica, ne znam ja. Oj, šta je ovo, oj, kako se zove ova budala, ljudi, je li moguće da sam zaboravio, ljudi, oj, pa da me ubi, ja sam, Siren Headbola, tako se zove, ljudi, Siren Head, bježi me od njega, pa čujem ja neke zvukove veoma, veoma čudne, sad ću ovdje sakrim za kamena, eno Siren Heada tamo, ljudi, pogledajte ga koliki je, halo, Pobro, da vidimo, čekaj, ganja on ove sreće, jel može ući u lift? Ne može, joj, pa mene budali, bolje sam u lift ostao, to je to, preživio sam. Šuti, znači izgleda da je dosta ljudi umrlo, ali bože moj, halo, bože moj, bitno je da je što nadim brat preživio i ovo je ujedno bilo moje 17. preživljavanje, znači u liftu, tačnije van lifta, mislim, ne znam, šuti, lajkuj video, ajmo dalje, sad mora biti 17 lajkova na klipu, ja, da vidimo čega ćemo sljedeći da bježimo, ajde, ajmo da vidimo šta je ovo. Neka lutkica tu ne valja. Vidi ovog sa džuboksom. Vidi budali, halo, kengur. Ljud, mala je soba, ne znam gdje da sakrim. Ne, bjež tu, jesam siguran ovdje, mogu lanovne, evo ga. Uj, ovo iskače govno. Čekaj, ma nijeće ona ništa bezopasne. Vidite da ne može nikog da ubije, dobro. Oj, pa treba njoj dugo da ubija, realno joj treba dugo. Evo, opa. Nemoj se zezat, molim te, nije ova strašna. Znači, ova nije strašna, toliko, bježi budalo. Neka, ja se ovako popnim, čekaj. O, hoće ona da ubije ove ovdje, dobro, preživili smo od ove lutkice, znači ona nije bila opasna, ona je vjerovatno onaj easy kao mod. Sad ćemo da idemo možda na hard, ne znam, sve zavisi. Jer ono bukvalno nas random baca, braćo moja. Ajde da vidimo šta će da bude sljedeće. Molim te da ne bude nešto previše opasno. Ajoj, ljudi, ne valja. Pogledajte ko će izgleda da nas ganja. Jel moguće ovo, čovječe? Jel moguće ovo? Gdje ću ja da sakrijem? Možda da odim ovamo? Čekaj, ovdje da se popnim. Kontam da mi tu neće moći ništa. Jel to on krenuo? Jes krenuo je, ljudi, jednoga. Jel on opasan? Oj, pojede on ovog. Bježi, budalo. Molim te, nemoj meni naudit, znači ja ću biti dobar. Evo me, ja kontam da sam ja na sigurnom, ljudi. Oj, ubio on je u liftu. Ja sam se zato obezbijedio sigurno. Pogledajte, Hugi, halo, Hugi, od vam, Rocky. Dođi vam, ne isti ništa, halo. Dođi vam, opa, uja. Mislim da sam zeznu. Nemoj, ako od ovog preživim, ljudi, ja sam master najveći, opa.
Aj, on može i da skače, on na kog se namjeri gotov je. To, to baže. To, he, budalo, he, majmune, he, evo mene gore, halo, halo, konju. Vidi ga što se veri, vidi ga što se veri, bolan, bolan, to je to. Pa lagano što Nadim, brat, je uspio da preživi, imam 1070 kojinca, što znači da možda već sad mogu da kupim nekog peta. Ne znam, vidjet ćemo to na kraju videa, tako da, braćo moja, vidi ovog, halo, a, ovo je neko skin uzo, prepade me, reko, došao i on ulip, pa da li je moguće, ljudi moji, e, ajmo dalje, da vidimo šta će sada bude, da li će da bude, možda ovaj međed, halo, međede, međede, ljudi, kako se zove ovaj međed, znate li ime ovo međedu, ako znate, pišite dole u komentarima, šta je ovo, Roki, šta je ovo, Roki, nešto mi se ne čini, ne čini im se, jel ovo nešto raste? Oj ljudi, moramo parkour neki da radimo, izgleda. Izgleda da raste ovo čudo. E, ne. Ja sam poginuo, ljudi. Pogideš onadim, brat, isto ništa. Pa da li je ovo moguće? Aj kad smo već tu da vidimo, da li možemo da kupimo nekog peta. Šta je ovo, bala? Šta je ovo najjeftiniji pet, 4000 izgleda košta. Pa da li su oni normalni, pa... Jaj, bože, nema veze, ajmo mi u lift, ajmo mi u lift, znači moramo da uznapredujemo, možda će nam baš ovi petovi neki kad ih uzmimo da pomognu i ono, možda ćemo lakše moći da preživimo, ne znam, jel ovo Impe, vidi ga, vidi mu frizuri ista kod Impeta, jel da ljudi, samo majica ona fali, e, ne zaboravite da uzmite naše majice, znači u Imperator FX grupi u Robloxu, logično, tako da, ovaj, šta da vam kažem, kupite naše majice u Roblox, pogledajte majice, pogledajte najjače majice, bratine, znači ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, e, šta je ovo, i ja. Ovo mi se čini ko Minecraft, jel da, ja šta je, nije čini, već jes Minecraft, Herobrine će ovdje da stvori ljudi. 100%, ja ovo moram da vidim, jeste spremni? Au, au ljudi, krenulo je ovo govno. Pogledajte sad ovo, pogledajte sad, evo ga, vidi ga koliki je bolje, pa veći Herobrine u Robloxu iz Minecrafta nego u Minecraftu, pa da li je ovo moguće ljudi? Oj, što udara, ček da uzmem, kojim se, ne, nemoj molite, nemoj me, jao, ubi me braćo i ovaj, pa ovo nisu istine. Pa ovo nisu istine, moram da požurim. Znači moram da požurim dok se nije završila ova igra. Oj, ovo mi je zanimljivo. Pogledajte koliki je Herobrine, čovječe. Da li ste ikad vidjeli većeg Herobrine? Ma nisto, pa nema pojma. Pa nema pojma, do duše vidi se da je ovo kopija, razumiješ. Ovaj samo udara, onaj, brate moj, ima i laser u očima. Ma ima, nema šta, nema burazeru. Ali dobro je, dobro je, ajmo mi dalje. Ljudi, kakva je ovo glavuča? Kakva je ovo? Neka glava nas ganja, ljudi. Šta je ba ovo? Halo, braću. Tri glave. Ček, idem ja ovamo. Oni ovamo ubijaju ove. Oni ovamo ubijaju ove prvo u liftu, pa će izgleda nas. Jel se može pobjeći od... Vidi onog što skuplja coinse. Daj meni, bolan, ostavi. Evo ovamo, vidim jedan coins. Daj, molim te, sam da uzmem coins. Biće tu fenomenalno. Osjeća se, pa čuj, osjeća se, a ja u kanalizaciji izgleda, ne veze, dobro, jel ovi ganjaju, pazi ovo, nije jedna glava, nisu dvije glave, nego su tri glave, brate moj, evo ga novi coins, bravo ti ga, bravo Roki, ali izgleda oni hoće po svaku cijenu da ubiju ove, i mi, i jao, nemoj, dobar, ovi su jaki, halo, opo, evo ga, bježi, op, vidi ovi, naivici je da umre, bukvalno je naivici da umre. Ako sad nije umrla, je, jes, dobro. Ja sam preživio, mene baš briga. Znači, na vrijeme sam izašao izašao iz lifta i nisu me, ono, ajde da kažemo, targetovali, hvala im na tome. A mi idemo na posljednji level za ovaj video, braćo moja. Ukoliko još uvijek niste lajkovali video, lajkujte ga, tako da. Ajde, znači, ajde, brate moj, samo da bude ponovo nešto zanimljivo. Joj, vidi ovdje ovih lasera. Dosta mi se sviđa, na primjer, ako pogledate prvu epizodu gdje Impe i ja bježimo iz lifta, u poređenju sa ovom igrom je dosta ova bolja, razumijete? Pa nije ni bitno šta sam ja htio da kažem, ali ono što mene interesuje jeste od čega ja sad bježim. Znači, neki su tenkić, šta je ovo? Šta je ovo, ljudi, kako se... Jao, dobro. Dobro, ja bježim ovamo. Ovaj brat izgleda ubija sve. Ovaj brat ubija sve. Ček. Dođi vam, budalo jedna. Dođi vam. Oj, jao. Pa što ga zoveš? Što ga zoveš, one? Ovdje se zaštaka. Gotov sam ja, ljudi. Ljudi, halo, otvarajte.
Ne, nesto je, dobro? Sam siguran sad. Gdje je vrat nesto? Bojim se sam da će se stvoriti spre mene i da će da me ubije. Dobro, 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 malo sam se trznuo, to je to ja preživio, super. Super, ovaj nije bio težak. Ajmo mi još jedan level, ajmo mi još jedan level. Znači, halu, hoću nešto napito, hoću nešto, ma malo je res napito, burazer moj. Herobrine je bio napit, zato sam i umro. Malo je bilo i naše isto, razumiješ, ali napito je bilo. E, ajmo nova igra, 22 puta sam preživio, ne znam kako, ali dobro, vidio baš to balone neki ispušta. Halo, dobri ti balončići. Halo, kako ja mogu da kupim ovi balone, ljudi? Čekaj, imamo tu shop. A ovo je za konjice, ništa ovo. Nije za konjice, ljudi. Možemo odavde da kupujemo neke stvari. Vidje autobusa. Jao, autobusa, ljudi moji. Šta nas ovdje ganja? Šta će li nas ovdje ganjati, ljudi? Bježi, ja kontam da nije dobro biti u autobusu. Bolje biti na autobusu. Jel da je? Jel da je? Šta je ovo je? Aaaa, vidi ovog brata kakav skin ima. Ajmo da vidimo. Ljudi. Ima li ovdje iček ili sam stojimo mi? Izgleda ovdje nema nikakvog moba. U tom slučaju idemo na sljedeći level. Mi se trenutno nalazimo u zatvoru. Tako je, u zatvoru, braćo moja. I pretpostavljam da će da nas ganja neki zatvoreni, mislim ovaj mene zatvoreni policajac. Halo, halo. Ovo je onaj najopasniji policajac, ljudi moji. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj, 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 gledaj ga, gledaj ga, jest ružan. Opa. Opa, opa, ovaj ubija, brat. Ovaj ubija, znači pogledajte vi koliko je on samo brz. Valjda neće ovamo. Ja zastojim ovdje na stepencama. Znači, jedno ga gleda. Halo, halo, Jesse, Rocky, jesi budala? Što ne, budaleto, sad ću ja njeg da zezni. Sad ćete vidjeti. Halo, od vam, pobro. Pobro, dođo, op. Hej, budalo. Hej, budalo, vidi, ubio novi. Op, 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 op. Ne, ne. Oj, i on skače, pa nisam znao da može i on skakat. Jesam živ, ja sad, to, bože, izlacuo sam ga, to je to. Bitna je, znači, ta fintica neka, ljudi moji, e, ovaj brat, izgleda, oj, on ovi ovamo ubija ljudi. On ovi ovamo, ne! Oj, jel mog pre, dobre, uknap je bilo. Braćo moja, šta da vam kažem, vidjeli ste sve šta je i kako je. Nadam se da ste uživali, ako jeste, like, share, subscribe i to je to. Veliki, veliki pozdrav, Šonta, vidimo se, čujemo uskoro. Boy.